ti kupiti i tako dalje. Kažu da je tip neki došao beg sa ženskom na ćevape i sutri dan oko je plavo, na ti krvavo slo. U njej. Jebo ti se, mati, u njega. A u njega? U njeg, oko plavo. I pitaju sad njeg, što ti je oko plavo? Kaže, od ćevapa. Pa što od ćevapa? Kaj ne treba se miješati u tuđe. Pa kako bolan? Kaj slušaj ovo. Sjedim ja i jedem ćevape. Preko puta mene dolazi čovjek, regal je čovjek, znači Schwarzenegger sa ženom. I ona kaj baš gleda u mene, i ona uzela kaj solanicu da soli, a neće so da izlazi. Ja vičem, gospođo, bek da ušim je ono sol. Viđe kaj je frajer, kaj me složi, znači posto, dol, i 2 put nogu. Evo ti se, ništa će se miješati. Jest. Opet jedan lik na istu temu. Snimiti ovako sa strane dok se vidi ovo, znači, i to je to. Gledaj sine, jebeš Al Jazeeru. 17 kamera. 17 kamera, ja i onaj... Ti kupi